Todavía viene, sal aire ahora. Vidi ka šajā krūda ovdje strani. Ne ozbiljno, lako ozbiljno ne vidiš. Sari, pa zato ja, zato kaj stači ja sa strani, hajde. Ko će moju počerat? Hrabri momci, ajde. Ha? Šta kaj si? Drži, prvo je drži tu malo, ajde, dva, dva, deši kuće. Ja se rije tuče pod častigo da sam ja bio. Sad se zio pokaži.